I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Ja sam ovdje nešto malo gradio kao. Samo izvinite što nije bilo klipova mnogo dana, koliko ne da ti četiri nedelja možda. Ovdje sam nešto počeo kao da gradim. A zato ćemo sad nastaviti kuću da gradimo. Kuću ćemo morati u dvije epizode da gradimo. Pošto je mnogo velika kuća. Biće mnogo velika. Malo sam se razboleo. A joj, koliko je velika, mislim da je bila 10 puta 10, ja mislim. Ne, ni. Šta je meni, šta je? Nemam pojma, pravio sam 10 blokova u širinu i 10 blokova od 10 do 12 u širinu, ja mislim. Oh, kako dišu ljudi, dosta sam igrao futbol, bukvalno futbol. Okay, ajde. Kako uzim u visinu? No, 4 blokova. 2, 3, 4, 5, ajde. 6 bloka. Ali moramo kasnije sve da popunimo. What? Vidjet ćete, sad ćete vidjeti, da ti ne mogaš što je bio slično mojim. Imali smo normalno, sad imaju novi blokovi. Pogledajte ove blokove. Pogledajte ovo, ono je bio nešto crveni, ovo je novi neki bloks, ovo je ne znam. Ovo što je pored drveta, ima novo cveće neko. Novi kamen. E vidite, znači čestovi, šporet i televizor i knjige. Oprostite za ovo. Ajde da mi nastavimo. Na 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 na. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Okej. Biće ovo mnogo, ali mnogo, mnogo velika kuća. Sada samo što ne mogu to zombi da dolazi to. Ja ću dobiš. Znači ja snimam na telefonu ako niste znali. Od prošlih klipova. Neke klipove, ne znam. Možda neki klipovi su bili sa fiskemu, možda nisu. Pošto sam neke klipove snimio i nisu htjeli da mi se učite na YouTube, nisu htjeli da se izbace. Sad ne znam. Pogledat ću kasnije. Posle klipa. Dokle smo mislili samo ovo da popunimo. I joo, da izgleda ćemo umorati. Dve epizode. Ja ću vam kamere samo ovo da popunim, pa ćemo u drugoj epizodi da sređujemo unutra. I nešto ću vam pokazati što sam napravio od ispod kuće. Nešto savršeno. I ako hoćete sad sam da ovo završim, ovo sve ću vam možda pokazati. Ajde, brže malo. Okej. Kako brzo ovo ide? Znači, ovdje sam postavio taj blok, ovdje vidite taj. Da bi znao gdje je to. Ok, evo ga, bližimo se kraju. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. A ovo pokažu. Koči. I ovdje. Jedan. Dva. Jedna. To sam še ostalo. Gold. Metal. Gold i iron. A to bolje se kaže. A gore se to kaže zlato i metal. Meni se previše sviđa.
samo uzeti i zatvorit ćemo ono na roku. Jer niko ne vidi naše blago. Hoćemo ovako i... Sad idemo... Izvinite. Izvinite ljudi zbog ovog. Problemi, ne znam, ja sam izabagovala cijelu igricu, bukvalno moram dugo sam cijel telefon, dugo sam telefon skroz i onda opet da ga upalim. Pa se pogledamo mi gori. I onda... Onda samo ovo zatvorim, bukvalno. Neću da popunim cijelo. Onda ćemo ovo zatvoriti ovako. A neću od unutra praviti, neću od gore napraviti kuću. Napišite mi u komentarima da li... Ne, nemojte još pisati, pošto ne znam ti kako će dobro izgledati uopšte ono. Samo, ovo je teže bukvalno nego... Sada će svi dobro bolje. I lakše, i brže, i bolje. Kako ste mi vi? Ja isto dobro. Ovo je mrak, ako će traje, mogu da ima i sunce ovdje u meniju, gdje koristim sunce. Samo ću ovo zatvoriti. Dok je ovo popuni, bit će i dan, proće dan, što sad noć, i bit će opet na dječju, onda te izgledaš. Ajde, popuni se. Biće prelepa kuća. Tamo sam počeo gradim fudbalera. I... I u sljedećoj epizodi ćemo ga završiti. Samo da sljedeći da će epizodi... Da... Da uplatimo stvari kuću bolje, tako da kažem, pošto ne znam kako da zvolim tu rečenicu. Sad ćemo da gdje imaš malo. Evo, dva bloka. Tri, jedan, dva, tri, tri. Jedan, dva, tri, jedan, dva, tri. O, boga ovako. Ovako, tri, ovako je lakše, bukvalno. Ne, ovako ne može. Vidi! Ok, još malo. Aj, oj. Sve mi nešto muka. Bukvalno ljudi, svi smo se oznojili. Sad sam popio bio čaj. Da sam bio mokar i čekao sam se osušio. I... Tu se gleda sam ovdje. Pa nije to, to pre bilo, znate koliko mračno. Nema tep. Evo, posao vas vanjala. Bam. Bam. Evo to da. I ljudi, da, baš kao što sam rekao, to je to što se tiče ove epizode, ako želite još, majkraf, ostavite like, share i subscribe.